I 10 ljudi, evo nas ponovo u Buster Gamer. Danas ćemo da igramo Minecraft preživljavanje, epizoda 1. Snimit ću puno epizoda ako vi želite. I evo, mi smo se ovdje rodili, kao što vidite, i ajde da krenemo na prvu stvar, da cepamo drvo. I sakupili smo dosta drva, ljudi moji. Idemo sad da napravimo neke osnovne stvari za danas, a to su, napravit ćemo sveću. Ovako, štapić ćemo napraviti i da napravimo sekiru i još nešto. Možemo kran, pošto ćemo mi tek u sljedećoj epizodi da kopamo, ali za početak ćemo da napravimo ovako. Možemo i šta, ajmo i kramp. Pošto i sad ću samo da kopam kamenje, a u sljedećoj epizodi ćemo da kopamo rudnike, da kopamo da tražimo zlato i to. Mislim, nećemo sad odmah zlato, nego ugalj i te male stvari. Ali ajmo mi sad ovamo da nađemo neko mjesto za kuću. To je osnovno za sad. Hoćemo da ostavimo ovdje i idemo ovamo. Ja ću da zaustavim video dok ne nađem dobro mjesto, a vidimo. Evo ljudi, na početak smo odmah našli ugalj i to ćemo mi danas da uradimo samo ugalj. Da uzmemo na početak da bi mogli da pečemo, a i kao što vidite našli smo i hranu, svinju. Bili smo 2 svinje, ali sad ajmo mi samo da skupimo nešto malo uglja, a ponovo ću zaustaviti video pa ćemo se vidjeti. I ljudi, skupili smo dosta uglja, sve smo pokupili odatle i pokupili smo 16 kamenja, a sad vidimo se i idem da nađem mjesto za kuću. Viđenja. I ljudi, pogledajte šta sam našao za kuću. To bi bilo dobro, znači, ali ne znam kako ću ja ovdje da sagradim, ali nekako ćemo osmisliti, pošto još malo prođe mrak, moramo dosta pauka. Ovdje bi bilo da bude kuća, a mi sad da postavimo crafting table ovako i da napravimo sve novo. Kramp, kameni kramp i kamenu sekiru. Evo ga. I sam se zeznao. Dobro, onda ćemo da napravimo i kovčeg. Tu će da nam stoje one stvari koje nam ne trebaju. I ljudi, krenula je noć, moramo malo da požurimo da zagradimo ovo i vidjet ćemo šta sad još možemo. Ako ovdje još dođu paukovi, možemo da im uzmemo nit, pa možemo da napravimo, čuo sam nešto, ali nije ništa, ovdje mi se učinilo. Možemo da napravimo krevet. Prvo od nita napravimo vunu, ali moramo puno da sakupimo nita. To moramo da radimo i za to će nam trebati ova stvar. A to je, mač nećemo, ajde pa ćemo. To je to i od kamena ću još da napravim ovo. Da. Ja sam mislila da treba još u sredini, ali nema veze. Ajde, imamo sad i pečnicu, ajde da mi uradimo ovo. I taman zasija nam sve ovo, ali mi nećemo ostaviti sve. Ja ću da uzmem ovo, pa da napravim ovo. Neće puno, da bude ovako. I čekaj se malo. Ovako da ostavimo ovo što nam ne treba. Znači ovo će nam sad treba da zagradimo
i ovo će nam treba da zasvetljamo da bude prestalo ovo da sija. Stavit ćemo znači svuda tu. Dobro ljudi, kao što smo zasvetljali cijelu kuću, ali mi da pojedemo ovo. Najao sam se za 2. Dobro ljudi, ovo će se sad brzo ispeći, ali sad će još malo neće. Moramo još malo da čekamo da dođe dan, pa da idemo da kopamo. Ali, kada dođe dan ja ću završiti epizodu, mislim kad zagradim ovo. Ajmo mi da krenemo, da to zagradimo, ali stani malo, op. Ovo nema veze, ovako. Za početak neka bude ovako, a ovo ćemo da zagradimo sa svim, izvinite što ovako baguje, da zagradimo sa ovim blatom. Sad ćemo mi sve to da pouzimamo i evo ga. Pa ne treba nam više, ali treba će za nešto drugo. Evo ga. I ajmo mi da napravimo za početak još vrata. Ljudi, ako vam se sviđa ovaj video, naravno sub, like, share i tako dalje, komentar. I neću još završavati epizodu dok ne dođe dan, ali ja sam skoro napravio kanal, tako da ako vam se sviđa možete da sub, like, share i tako to. Idemo mi sad da nađemo ove mutante, ali tu su i krave, čekaj, sad ćemo mi njih da zakoljemo. Ja mislim da se lakše udara sa sekirom, pošto svi ljudi tako, vidite, dobio sam i zabakovalo, izvinjam se. Hvala. Za početak možemo da pravimo noge, mislim patike. Patike od kože. Pa dobro si mi došao. Ovo nam uopšte neće trebati, ali nema veze, to je otrovno, to nam uopšte ne treba, ali još malo ljudi pa će dan, znao sam. Ne veze, ja izlazim iz ovog. Znači snimat ću puno epizoda, znači ja mogu da snimam i Counter, ako vam se svidi mogu da Sims snimam, ali ne znam, Sims 3, ne znam, mogu da snimam LOL, World of Tanks, imam dobre tankove, a mogu i Minecraft, mogu na serveru, kako god želite, ali ako se vama to svidi, vidjet ćemo sve će da bude dobro. Ajmo mi sad za početak nogice. Za početak sam napravio noge, pa ti čize, da ne budemo bosi, da nam ne hlad noge. Šam se ljudi, ostavio sam mit i vidimo se dok ne dođe dan. I ljudi, počelo je da sviće, kao što vidite, mesec se spušta dole, a sunce se podiže. Ja mislim da bi bilo to za ovu epizodu Minecraft preživljavanja. U drugoj epizodi ćemo da ovdje napravimo neki rudnik, ovdje tako, ali ja imam već X-ray mod, ali ne želim da varam, želim sam to da otkrijem i da nađem, neću da budem haker, tako to. Ajmo mi mislim u sljedećoj epizodi ćemo ovako tu sve da kopamo na dole, pa šta nađemo, možda nađemo neki rudnik ili nađemo puno dijamanata možda, ali za početak moramo da nađemo
metal, da bi napravili metalni kramp da bi iskopali dijamant. Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala svima što ste gledali ovaj video. Vidjet ćemo se u drugoj epizodi Minecraft preživljavanja. I šta da vam kažem ljudi, vidimo se u drugoj epizodi. Ćao!